Gangula, ja bih volio da snimimo jedan video po mome. Ma, nema šanse. A da pokušamo, možda dobro prođe. Joj, bre, ali si dosadan čoveče, ajde. Zovem zoću Gangulicu. Evo, ovo je scenarija. Znači, lagana pričica tebe iz Okija. Evo, podešavam kameru ja. Može. Može. Akcija. Gde si, Zoki, kako si? Evo tu sam, kako je prošao sastanak? Fino. Jel bilo džinđi rinđi, pričaj mi detalje. Joj, ranit ću se. Otišli smo u restoran prvo. Šta ste jeli? Paštetu. Sjeci! Pa dobro, šta je sad? Gangula, ne razvlači, kaže lepo pašteta. Akcija! Jeli smo paštetu. A posle ste otišli kod nje, jel? Joj, ja ne mogu. A to je bio najbolji džinđi rinđi u mom životu. Bol. To je to, momci, bravo. Ljudi, jel može? Može. Akcija. Sve vam je urađeno, ubacili smo smešu paštete zbog sagorevanja. Okej, hvala vam puno. Auto vam je veoma prostran i pogodan za džinđi rinđi. Dobro. To je to. Hvala Bogu. Ja mislim da će ovo biti gledano. Ma, hoće sigurno.